Бијам до 1703 године, живинџа до 1787 године. Џанаја да котаро коа племе авела, читинџам сави книга како читинеа. Алейкум селам. Читинава е книга, одаганани навачерава тумеге. Навачерава тумеге, сај си тумен мо број, ка писинен ем ка винен тумеге, ја винен тумен манге ко WhatsApp. Шунен Шукар, Ибн Теймија, и не члани ко кадериско тарикати. Амма, акана, о Абдул Вехаб, Ибн Абдул Вехаб, кота o lesoro, to jest učenje lela, hem sočerela. On potiče iz plemena Benu Sinan, čerea lafija kanako taro Abdul Vehab. Grana Temima, rođene u Jeni, to jest u Neć, a škole uči u Medini, Šunen Šukar, u Medini, putuje u Isfan, studira Aristotela, Suhrevedija i sufijsko učenje. Znači, studirini džalaki Medina učini Akalabuča, ama učini hem sufijsko učenje. Pli doktorina Saadova sučinđa i kalle kodelo kuri kitabu tehid. Информација. Аз сама рики кала кана. Веќе те објаснив. Ајде. Акава ко Абдул Кадер Гејдани акала буча најтараче. Акаваси кај путрен Енакшибендие, Мевлание, Халидие, Багдидие, Накшибендие. Ембон путрено тарикати кадери. Запантинла чесова чардем. Акатени синте уладо. Акана кадикам, сој бутеа кате су децинипе. Со се уладо. Значи имам Ахмед, бапа, кана кадикам, баба. Пари. Акате ме шиме и си доста буча. Значи имам Ахмед Сирхиди, Накшбендија, на Падинџа Суфијан. Ови неко тарикати. Која? Накшбендиско. Мевлан Халид Багдади. Халидие. Халидие, беко, каваси огранак Накшибендие со ле кадерие. Емирисајде противо Абдул Кадер. Акала Халидие, он ле кадериско катаро Абдул Кадер. Амо вонци Накшибендиско редо, емирисајде противо Абдул Кадер. Акала забранинена акана, акала забранинена те техвиринипе о емавие, то есть емавијате на техвиринипе, језидите на техвиринипе, мевлани на техвиринипе, азизите на техвиринипе и дале ред. Цело умависко милети, ден на техвиринемпе, сосе, о језиди на мударџае, Хусейне. На не овкрив. А дали грешинџе или амен да не грешина. Кај кади каодова, а кана кавалто. Имам Газали. Вачери Кополил. Оу.
акана. Пазинен. Имам Газали, кој со основачите на најбаро во суфизам. Кога му дари филозофија, пли филозофија, нела? Тоест, реформорини бари, духовно. Черолапи против Аристота, пераволен кретен. Акана. Дали мангена те чунен со вачери овко полил? Кашуна? Курина мен јако маѓен доказија мен кај книга кадичен. Шкурин маѓен те дичен, дали ни маѓен те дичен. Оја. Секава Мевлани Халиди Багдади, кава пенуко Накшибендиско тарикати, кава си огранак Накшибендие. Опа. Читин. Алейкум селам, Ахмет. Ајде те дикате, чито дали те ни чито. Сопенен кап джема. Ајде. Аме ни морзуваме не газалијасе. Вие газалијас кола џои кала. Пазинен. Алейкум селам. Акана иси акате будбуча. Валлај биле дик Ибн Темија и лејек члани которо кадериско тарикати. Акана не се припадник ја, кола и неко кадериско тарикати прифатиđe реформа, емо идеје со повезинена пеко вехабизам. Значи, емо кадерие не саве. Кадериско тарикати. Значи, Накшибендие. Огранак куладол. Огранак. Се мен тарикатора и чара по дуј трин тарикатора. Беко, ако се ме кадеријата е руфаија. Добро. А околи грешил, ака на околи си огранак. Добро. Акава коли Мевлани Халиди Багдади Накшибендиски тарикат, Халидие су огранак Накшибендиског тариката. Огранак Накшибендиског тариката. Али бон Салем ви кадериско. Али бон катарпиро огранак Мевлани Халиди Накшибенди Путроло огранак катаро Накшибендиско емџале каленца. Емавијасата е Езидесата е Ибни Темијаса. Алейкум селам. Ембони синте ширим пиронерет. Окей. Па дали, ајде те дикам, шалите правеа менге улимидин, о штарто то ми мисинава. Те дикам со вачерио имам Газали. Штарто том зенепа. Ајде рек читини менге ој читини шукар коте халовена ласаре валла биле. Шунен шукар. Ме вачер џунту менге. Вехабие ехли суна вел джема со гаравенапе. Он бранинена остава умевискот, то есть бранинена Језиде, Емавија, Мерлане, Азизен и тако дали. Едика со вачерена. Читам. Нема пуно. Пане книга, баба. Пане книга. Џаре. Бисмилја. Ukoliko se upita da li je dozvoljeno proklinjati Jezida koji je ubio Huseina ili naredio njegovo ubojstvo, odgovorit ćemo da ovo nije pouzdano potvrđeno, tako da nije dozvoljeno reći da ga je on ubio ili naredio njegovo ubojstvo. A pogotovo proklinjati, zato što nije dozvoljeno veliki grijeh pripisati nekom muslimanu bez dokaza. Naravno, dozvoljeno je reći Ibn Muđem ubio je Aliju, Ebu Lulu ubio je Omera,
jer je to neosporno potvrđeno. Prema tome, nije dozvoljeno bez dokaza optužiti nekoga, muslimana, za čin griješenja ili činjenja kufra. Allahov poslanik alejhi selam kaže: nijedan čovjek neće optužiti drugog čovjeka za kufr ili grijeh, a da se to neće odnositi na prvoga, ukoliko drugi ne bude takav. Mašala. Talakasi komanda se sakala. Talakasi komanda. Šajte bače, Hajde. kad te ubio je Aliju, Taman. a ovdje Omera, R.A. Dobro. Иран туку језиди дик. A dika Nije ga kana. ubio i nije naredio. Dika Nije kana. naredio. Beko. Dika kana politika. Dik na letluko. Ubio je Omera R.A. Raskošnog mangupa. A dikate Aliju Nemara. Diče cirkuzi. Samo Alija, kao neki čovjek da je. Ubio je nekog Aliju, Alija Sirotanović, neki Alija bez. Ja. Diče Ali Иран ту палал прво шун. O jezida koji je ubio Husene ili naredio njegovo da ga ubistvo. Znači ov ni na mudarđale, a ni na naredinđao jezidi. Pazim. Ma jo, po jezidina. Vopsi halifa beko. Imam Gazali. Kolesterolil. Taj dikso si kürtno lafi, arta manje kalemi, arta kana. Ika kana. Ika kana beko. Dikjeg bučiso gara dolandre. Ubio je Aliju. Nema ništa. Dalje idemo. Amo dikakana Ebu Luli alejhi selam ubio je Omera. Taj kate R.A. radijallahu anhu. Alija na jasu imam Alija. A kateo imam Alija dika naj as radijallahu anhu as naj imam Alija sosi kavalija cirkuzi haj garaba. Sarakana Omeri radijallahu anhu a imam Alija bagagon. A kavajetke je doma vehabijsko pokret. Еакана, теди кав само е нокта кате 92 бешол, послаников унук од Фатиме и Алие на правом, а шта? Послаников унук од Фатиме и Алие на праве, ак се шкуриле нокта, ак е 92, сега? Окей. На одвејатке е книга. Е книга, кана Кастарлелов. Дика кана. Ке да дикеа кана кава коментари. Ову пре, дали писини, 94 делале теле, а одоте фуснота на нету ту пре. Дику, кодова лафија лесресова черджа. Дали си фуснота, баба? Савесе. Од ова су читинџама кана да нарединџа о 92. Дичела е фуснота 92. Или е наред, ама дик, а кана 92. Джудо ти си ту фуснота. Али е наредио, дикја? Или е наредио на нету фуснота негово убиство, значи на нарединџакате о језидите мударипе, а ни на мударџале. Ајде на мударџале окей. Али прво на нарединџа. Ваво, ни нареди сарда. Ни нареди сарда, а Карин пеноле си ромни. Е језите си.
Sar turo de te mudaren e pejgamberesen ipo, cretența cerdan lafi, vestru bute cere lafi ce maimunesa. Da paletik de te mudare imamiseno. Ама ашта кана баба кате на леваја кана дикеа имам Газали пенала насменинената проклетиненлен јегути о језидина мударџале окей ама пенала ни на нарединџате мударнеле сарбеа кана кјабути са на нарединџа амени си амен докази да нарединџа родинџале строшеро Adică canacate, andaro contextul că e calabeco. Еа кана тумен мислинен кој рушини е кјаба. Со вачери. О пекамбери саловесена. Dico adis o cava jaldale. Citoce beco. Catei tolo imami seno vernico dalio jeziti. Ако еден човек посведочи против другога да е починио куфр, еден е од нив то доиста починио. Уколико други буде неверник, онда е онако као што е рекао први, али ако он буде неверник, онда е он такав. Te penau imami seno sa nevernico cana dali sosi. Ха, Dike fus nota? 94, ја? Ja. Адис, ако еден човек кој џанава доа, сопенала теле мани ебу, муснеду фирдаусу, од ебу, сеида, са слабим, сенедам, окей. Паралелен, цар шаја кана, имам Газали, те вачери нешто акова. Иранен тумаро филми акана, касар лела акова учиба. Кој бранини, значи, мавиен? Веабие, ехил сунавел джемако, ти си гаравдеве абие, сар со читинџаме книга, джанаја кој, саро те осетинален, сар те ковачера, са читинџамо ленгере ова методе. И аваја джи ко имам Газали, ко полива ко вачерили. Еа кана, значи, о језидина не криво, о језидина вачерџате му дарене Хусеине, ради Аллахон, о језидина паглјај кјаба, на Рушинџа, о језидина черџа битка на Харе, на Силуинџа, на Мударџе, на Плячкинџе, на паглјо гробија, о језиди на Анџа, ништа новотарија, ано ислам, o jezidi nikasna zadinđa, to jest najšukar halifa ine o jezidi. Onda El Gazali se vehabija, pa na džanajatu mena gana diken. Sojtanu. Aki kaj garavena pe o sufije. O Gazali sa učarela. Kadri. Eja, kana, dedicam, sona anela, Sara kana, avela kana, akava Ahmed Sirhidi, Konakşibendiye, Napadine Sufiyen, Avtanoko Tarikati Sufiye, Mevlana Halid Bagdadi, o Halidiye, o Ibn Timija, člani Kaderisko Tarikati, o Abdul Ibn Vehab, učini Sufijska delija, pa Ikali je knjiga Ikali, Andoro Kitabul Tehvid, Akatare počmini sa, pa su misli ne amen na džanđape, neko neka sa oduri. Na dinđale učenje. Pa ne save kaderije penela, neki pripadnici kaderije tarikata prihvatili su reformističku ideju koji su bili povezani sa vehabizom. Opa! Aha. Valeva čera beko, kalasi Nakšibendije kajle duj tarikatora.
Епа, ко Булгара вена пека на Софија ко веҳабизам. Ака мотавче. Тарикатора акмей чараб штар тарикатора. И чараб Абдулкадир Гейлани, и чараб Руфаиско, и чараб Бекташиско, та и чараб Садиско. Акана. Ако ме грешив саркадерија, право сите чомање флека саркадерија, а монасар халветија или Руфаија. Сватима? Во лео тарикати, дикакана. По Ибни Темија, лео тарикати кадериско, тапале манџол те чердол дол. Манџол чердол дол е Аллахе форма сар инсан. Тако е. Акана, дали си дошало Абдулкадир Калесе? Абдулкадир Зависини, Калесе дошало? ја, али зависини од присталице лестре. Кој од присталице? Ашунма беко, викала менца хале пиле амендар сичиле те против амендеджан. Исто саре имере, пеле се папоси сиња хале, пеле се даде си сиња сичиле те черен ла илаха илаллах, џиве силе се душмаја. Морате свати кај Сумангеа те бачере акалеа са иранена пеко хан белиско школа. Аке, кај стале кола кај роден камер? Кај стале Суфие? Кај стале Суфие Мавие? Кај стале Суфие Езидие? Кај стале? Аке силен прилика канате бранин е Езите, ем те бранин е Газалија, ем те бранин е Накшибендијан. Халидие. Ама панаек тарикати си, баба. Си. Панаек. Кабијан. Панаек дуј. Ајде. Морате вачерале. Ајде, башар. Шуна кана. Канела аджара кана е кига, вачерија менге. Коте вачерџама кана коте чилам. Канела неки су а шта? Неки су припадници кадериског тариката прихватили су реформастичке идеje кои су били повезиване со веабизмот. Онда имам Ахмед Сирхиди, Накшибендија, нападинџао суфизам, значи аџаре делале, Мевляна Халид Багдади, Халидие. Им акана наставини, то jest пенела аџаре. За колора, беко, колора. Туниѓане со си колора. Одатле се преко Ријада и Неџда, кај бијам до ов, Неџда, вехабиско учење уз помоќ војске шири до Меке и Медине и целог Хиџаза следи, значи, следи заузимање и Ел-Хасе. Тако се веабиска држава 1811 године простирала до Алепе на северу, до Индијанскog океана, до Перзискog залива Ирака, кои им се продружили и називају се мувехиди и тарикати Мухамедије. Тарикати ке аменде ке деждуј ни постои. Мухамедије. Па кана називају се мувехиди, акова тарикати мувехиди, тарикати и тарикату Мухамедија. Ни пинџарав кафарен. Алейкум селам, царинеги. Наџанао. Цело пела 19 столеće Турци и Османи су водили борбе да огуше побуну вехабија почетком 20 столеća. Породица Сауда ќе постепено завладати cijelom Арабијом. Године 1924. Ибн Сауд ја заузео Меку 1925. Медину и Џиду 1926. Покрајно Асир. Вехабиско учење, идеолошко, политичка докторина династија Сауде. Династија. То учење
злоупотреблява конкретну власт, као и наводно исламску веру. Едино исправну верзију, тумачење ислама. Негови основачи кои се позивају на изворе книги Имам Ханбели ибн Теймија, имама Ханбела и ибн Теймије, најмање су за ово криви. Вехабиско учење, кој е у својој основи верско-политички покрет, данас се све на идеолошки политички покрет. Кана. Светски коцкари. Бум. Наки клол доста пуча. Светска коцкарија. 1924 година. Заузимање града Кабе остварен на крај 20 годишње кампање Ибн Сауда. Опрачено обичани масовни убијања, вехабиски зелоти, убили су или ранили близу пола милиона људи. Милион људи е побего из подручја кои су они заузели. Калена кате, значи дикаја, акала светска коцкарија. Са се поминџамлена, овделале на джаре. Акала светска коцкарија. Со коцкинџепе. Сар Имам Газали со шунџама на колесорбил. Сар Ибн Теймија, Сар Ахмед Сирхиди, Накшибендија, Мевлана Халид Багдади Халидија. Емо кадери еден. Са коцкакија. Касе, со е коцкакате у питање? Британија. Елове, е столица е фотеља. Аке која не лагана. Хари Џон Бриџер Хилби. Менинџа поанав. Томанџе савошео ачиве ни манџолове. Савошео ни бичинол пи булловенџе. Мо томанџе че? Во мај пар шпетка дол по шоро се по турбан. Пазиле на Хари Џон Бриџер Хилби, акава кувела, значи е Абдул ибн Вехабеа, то ест е Саудеа, то ест Оленцар, ибн Сауд, менини поанав, 1930 године, чуела поанав шеих Абдулах Ал-Филиби. Ена ме тумен пучава, акала британска муслимања, која не против о ислам, ко борџене менинџе поанав андро британција соаре. Качи ти надале? Алейкум селам. Ти на кова беко со писениче, брате, може нешто јасно. Ја, ка наставина, нека, може нек пише што очон. Ако знамо зашто да не. Ака текет му ударена, значи, пола милиона ранинена е му ударена, то ест, више, милион људи пеналал. Милион нашена котари Мека. Триумфувално, поново, успоставлjaње вехабиски саудиски власти довело е до трече, најтрајнije вехабиски држави. Нови режим појавио се из конфузија Првог светског рата, колпаса Турски империје, те крај халифета као вјерског ауторитета за муслимански свет. Наредна година била е сведоком ширења вехабиски власти на Луку Џиду и на Медину. Са Судинџа, кари 1925 година. Балона. Дикен шукар, дикен. Пазинен. Џида си картоне балоне канаџа за ме. Дуј книге, пазинен, дуј книге читинаваме. Дуј книге, дикен. 1925 године и Џиду, ака те суди кавакана, ака те дикаја, значи, ко 1924 години. Ака те со пенела,
наредне године, то jest наредне 1925. Со дика 1925 со се дуј книги си 1924. Така те дика наредне године била е сведок ширење вехабијске власти на Луку Џиду и на Медину. Сописи некате 1925 године Медина и Џиду. Значи, кod дуј книге медикава кана. Пази не, кod дуј правава. Ај сипа на ек. Запроверина. Убрзо Ибн Сауд наредио разарање најсветих мезари. Пале 1925 године ки Џидаем ки Медина, палем наредини огробија са те уништиненле. Огробија хем и џамије. Пази на гана. И џамије. Вехабијске милиције и хвани или братство прво су сравнали гробле рајских воќњака или Џенету Бакија у Медина. Ки Медина е Џенетул Баки Џелиу Манго. Ме пучавату мен каз џана кана удурите џерен со џана удури. Кој одоте? 1925 године. Кои су локални народ. Посетиоци хаџије сматрали почасним укупним местом. Туј е покопан еден од раних посланикових другова, Осман бин Мазун, и то под Мухамедовим властитим надгледањем. Мухамедов син, Ибрахим, кој е умро у детинству, бие такоđer ту сахранjen, што е било попраќено посланиковим сузама. Хасан, син Алиев, унук Мухамедов и брат Хусеинов, кој поштуju и сунije и шije, био покопан на овом месту. На овоме гроблju покопано још неколико хилјада другова. Два друга водеча имама у различити Мухамедови сродници. Свата мезарија и надгробно камење полупали су Ибн Саудови миленици, кои су потом, као нjihovi вехабиски претходници, похарали ризнице посланиково мезара. Емџереко гробо. Пекамбересо дане. Ака на наставини. И хвани вичини пе одја братска полиција, братска. Су наставили потпуно рушити гробле у Меки, кое обухватало мезарове Мухамедове мајке и деде и негове жене Хатиđe. За кратко време свели су на ништа најодобрани музеоиле, џамије и частна места, девестирајуći архитектоновска достигнуća Арабије, уклучујući и Мухамедов властиту куќу. Кај е Пекамберес ручер? Кај е Пекамберес ручер, бе? Кате ме шимеса? Ако почини пе 1925 године. Сарбе, ајаджар, пенало Накшибендие, Ахме Сирихиди, Накшибендија, нападини Есуфиен. Овола одва екстремисти. Отано ко тарикати. Мевляна Халид Багдади, Халидија, овдани исто. Со се, Ибн Теймија и не члан котаро кадериско, буча сако, а не лакана, кала буча, ке те дикеа кана, овола крш. 1925 године, десинипе, акија ситуација. Кај е Пекамберес саллаллаху алейхи ве селем чер.
Кај џанате посетината ме? Со посетинена? Кола чера? Касере чера одла? Посетинема авијаци џамија. Кај е пекамбер со аке уклучујќи Мохамеду властиту куќу? О лестро, лично чер, кимека. Учавату мен, кај лестро чер? Сакате ленгоро учење, сакате катастроф. Дикен ке давала Ибн Темија, дикен ке давала Анбети, дикен ке давала Имам Газали, дикен кола кала учењакија, кола кала редија, кола кала вехабистија, кој гарави пе, екил сунавел джема, со улоленца, сар, кован джакава. Аке пева челитки уклучујќи и Мохамедову властиту куќу. Емо од јадене, кај џанан? Касеме? Веабијасе? Ya Allah. Acar bakate. Buri bence. Meruncum be. Neden meruncum? Budalık o. Nacancum. Ya Al Pacino. Ya. Kana vela o duito pući. Pući bakar. Akatedi kaya da Peygamber aleyhisselam lesro çer kas pratine Peygambere a o çer kas pratine Peygambere porodice kas pratine Peygambere kaba kas pratine Peygambere sallallahu aleyhi ve sellem silu iba celo porodica čaveoven su mislim na bitka na hare na ne Peygambere si porodica do te ha Кој си линџаренот? Џајне ко брчавик или ко битка на харе? Мајкала. Чак писини језиска копилија. А што? Nije tebi kompletno. Битка харакере чаве копилија. Со наџанџапе кој одад. Ко борџене си линџе. Акана вела, шунен шукар, од гробова е само Мухамедов остao нетакнут. Значи, nije kompletno. Од гробова е само Мухамедов очернане, окей. Акана, пенела, од гробова е само Мухамедов остao нетакнут. Сакала разаринџелен, черџелен, икалџелен, тарџелен, рушинџелен. 1925 године. Бујрумагана, кај о гробо, дали одо те пучи бакана, о Абу Бекр ради Аллаху ан, Омери ради Аллаху. Nane ote. Кај? Nane beko. Selamu alaikum ya Resulallah. Selamu alaikum Abu Bekr radijallahu an. Selamu alaikum Omer radijallahu. Kasebede? Koј одите? Ja sam radi ovako. Cirkuzi. Имаш мој
Алейкум селам, Ахан. Мора да те потрабе комета туте када ли си готе. Кајо Абу Бекр е Умер Ахана? Чорделе не шие. Баба? Чорделе не А? шие. Чорделе не шие. Аха, окей. Ей, Иранена тумен палал сој значини акава. Одоте парумо јек андро епекамбересро саллаху веселам амал оанавлесро Осман бин Мазун ради Аллаху ан емодоа по властиту дикиба со пекамбери парунџале пекамбересро чаво Ибраими одоте парумуло андро тикни па дуе бершенгоро такоđe пелно одоте и не о Хасани ради Аллаху ан парумо емса кава рушинџе ка слединеа бето Мухамед Баки Дженетул Баки Джерла Пелафи Кимека со парумие дај амари Ресулесри о папо лесри Ромни Атиджа Бересри дај о папо лесри Ромни Атиджа ради Аллаху ан дола гробија дола рушинџе черџе ченефија Ченефија черџе ту прати неа пекамбере салавсе кој прати не пекамбере салавсе сао џамие рушинџе са комплетно џамие сао гробија комплетно лесро лично чер пучавато ме пралелен кај пекамбере сро чер Валла биле луѓе ми дер тоалет њо, бандо хасту со воз, грундан, те и сито му прал, ава, упули упрек, ама таватки. Ама ако и нанучимо, читимо акалестар, ако и сито книга, нане проблеми, ава, качера акалестар. Ама дженесо и наинтересантно кана, шун. Само пекамбересро саллаллаху алейхи ва салем гробо на не тактимо. Мада су вехабије желели такоđer избрисати и njega. Маглети кале не моле? Значи, оправил, со те вечера, ако и си ту
Учимо и нано леста и ситу книга препоручинават ке Ава ку Андре ем кадика сова черджа лесродат ем лесропрал Андро Абдули бин Вехаб. Ja. Писин камера дама кова на не проблеми кадат. Ali sad su pinđu ma kute čere mange škemba muabete kate. Ma, nema. Znači, pisin kamera mangava nije problem kada tu ki kalaka čitina, da li čerđe toaletija, da li na, kad i kave prolazu, te vačera over. Nema tu. Ake avija. Selam aleikum. Aleikum selam. Aleikum selam. O pago dođi melningini koja Allah srušenje su pagli. Denija bilantar? Vame pa. Kana bilantar? 3. Август. Tako, sad naklana na odmor? Hamle butlač. Jedva tu ćeš ići. Valle rahat. Mlaže, koval, onda lopani, oho, merakonski. Evo, dol te pomožilče. Amin. Ma pacino, ma prokletin jer o šunđanicu penđa o Sufija, o Imam Gazali. Ma, Imam Gazali penđa na smenine, a te prokletine. Ma prokletinen. Sufija strogo zabranjeno, najbar o Sufija, to men o Sufija savle starleleno učinje. A Katar lesa kola karašmakora, te kola čerkuzora, ke pende Sufije nitro mam te prokletin. Pa, nađanava kana. Koytane soy, sogara vena pe soçena pe. O deni libe akva, deni selam aleyküm, buyurun. Abi amare deni. Aleyküm selam. Oya be, bugün va keravate, selamin keravat alin sorun şinge su kerke. O deni podržilin? Pa soy situ te vaçerea kalestar. Ma Ništa sama glum. O, beko deni bez dlate dolamen selami, bopća maru bruda. A, pa dobro, učanala nešto. To si nek vačerenik izjasni pa čao. Nema veze. Sad te vačarol te branilen kana najlen gostet beniko. Pa nađanava, šaj to vol. Si sigara de Sufije. Te dolamen selami, ne, beko. Pa na dobro, mena penava na, mena štiđanava, de Ado ovđanava. čababi lope se Kataro more, Katare plaža, sane gola plaža. Ja diktum da yek video čerđa. Alhamdulillah. Šukarna klantke, a? Hamdulillah, bud fino. Mašallah. I Turska i nalne dali? Sve gdje si upsine Poharica, Grčka, Albanija, Kružin Jumarica. Halani gde šta u zenke? Makar lafi me fejl. A kada civciriko. Dobro. Či mi nalete provodine tut ko more, ko zlabuća najnan tu je kolendar vehabije. A kad te šete podinam. Haydi, beşe Znači, nema kaç. Nisam čete bileđen. Haydi, selamun aleyküm. Beko, koni džalko more sabe habiješ. Pa, ne morate znači ni... Ne. Nava čerđuma kovađar. Barem te londarem pe pungre. Akana, pazi li interesantno, a kad te penula, samo e pecambereso salove silamo grobo na ine taktimo. Amma penala, madovea bie mangle takođe molentikale. Kako kamačore namare pengambere, beko. Ama si je klafija kanakate. Kaj čordele staro smaragd od dijamanti. Ja, mada, vehabije želeli također zbrisati i njega, akana velo laftišu, budući su taj pokušaj započeli, pa napustili tokom prvog zauzimanja Medine. Ao, znaš ti sad, dete izdržim put. Znači, o prvu put ne pokušinđe. Me palim pućava kana. Kaj e pecamberes ročer. Jek.
Анджене, Кај о гробо е Абу Бекр Мо мереси. Кај там? Бичалено о видео ко самите доландрете мотола ми джесар чорда вобе бубекирете омере. Кана кајтано со се дикен шукар, абе субханаллах, кава катастрофа, десинипе. Фанатици су разориле многе граđevine у два света места, разоринџе, значи уништинџе са Мека, Медина. Током своје прва окупација, уклучујќи мезарие Мухамедових каснијех супруга и многих другова и важних муслиманских шехида, шеиден да не икалџе. Хан линџе акате, хан тайлинџе пора е џучол. То jest резенција Черџала о Енес Карич, о Мустафа Спахич, а ква манушине тачно новинарине, ки медија, кова политичарине, кова са, ама леля о ислам примиџа е муло Суфија. Тачно Суфија. Ама кана. А кала лафија лесре со јакате,
Da demile slučao ovacil. Pa sa ov čavalen Niko lesi mi iri, biografija sebo, kale se sebo. bari. Na narodava Не nego. знам се цигара. ајде. Те тарави цигара тумен черен лафија кана сар шај ти кале не ме шеиден. Ако опасно, по опасно